Danas su se ovde na Krčedinskoj Adi u organizaciji projekta Selo uspelo okupili predstavnici 24 najuspešnija sela. Ovde su gotovo idealni uslovi za koje su se, moram da naglasim, potrudili naši domaćini. Pre svega njihovim dobrim raspoloženjem, ali i hranom koju su nam ovde poslužili. Tako da postoje svi uslovi da se u prijatnom ambijentu i raspoloženju predstavnici svih ovih mesta druže, razmene znanja, iskustva, kažu jedni drugima ono što su najznačajnije karakteristike njihovih mesta, a taj dobar primer prenesu, nadamo se kasnije, i na mnoga druga sela u Srbiji. Sela u Srbiji su upravo u onakvom stanju kakva su i druga sela i u drugim zemljama. Znači, generalno vi nemate jako mali broj država je uspelo da imate, da smanji depopulaciju sela, ali to je jedan normalan proces. Znači, pre nekako dve godine, više ljudi živi u gradovima nego u selu. Znači, nekad ih je živelo 95% u selu, a danas je, eto kažem, to je nekih 50%. To se isto dešava i u Srbiji, znači, ali ono što je najgore to je da mi sedimo i da kukamo nad sudbinom sela. Mnogo je važnije da se vidi koje sela mogu da opstanu, koje sela imaju neku svoju budućnost. I u tom smislu je važno da selo pronađe pre svega svoju ulogu, da se građani ili stanovnici sela nađu jedni drugim, znači da imaju udruženja i da pre svega čuvaju svoje resurse. To je na neki način osnovni kriterijum i u projektu Selo uspelo kada se biraju sela koja su na neki način ispunila te kriterije. Jeste, to jesu kriterijumi, zato što mi uvek čujemo onu tužnu priču, ne znam koliko sela je nestalo, koliko procenta ljudi manje živi u selu nego pre, međutim nećemo da vidimo isto tako ovu drugu priču, da vi imate skoro 20% sela u kojima ne samo da postoji život, nego se stalno nešto i dešava. Znači, i zato ono što smo mi želi da pokažemo, a šta ti ljudi drugačije rade od onih sela koja nemaju neku budućnost. I kažem, najgore je kukati za nečim što je teško uopšte spasiti. Mnogo je važnije imati jednu proaktivnu ulogu pomoći onome što može da opstane. I to upravo mi pokušavamo kroz ovaj projekat. Socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva u poslednjih par godina pokušao da promoviše primere dobre prakse koje postoje u selima i ruralnim zajednicama na taj način da da podršku ovakvim aktivnostima. A prošle godine zajedno sa ekipom stručnjaka sproveli smo jednu studiju Budućnost sela u Srbiji koja je pokušala da postavi prvenstveno pitanja, možda da da odgovore na neko od njih, šta zapravo sa selima koje se menjaju. Neka sela nestaju, neka sela dobijaju novu ulogu, neka sela pokušavaju da se pronađu u tom novom zajedništvu. Tako da smo mi hteli svoj doprinos da damo tome kao podršku toj jednoj analizi i da pokušamo da utičemo i na ostale institucije u vladi, da politike koje se donose za ruralni razvoj na pitanje sela više obraćaju pažnju i na ruralno stanovništvo, a sa druge strane da i posetom ovim primerima kao što je ovo danas ovde, damo značaj tome da podržimo te zajednice, da nekako inspirišemo i ohrabrimo sve ljude da nekim malim aktivnostima zaista se može i ostvariti neki mali napredak. Krčedin je selo, naravno, Inđijske opštine koje je na fantastičnom geografskom položaju. Na pola puta između dva značajna grada, Beograda i Novog Sada, blizina naše poznate Krčedinske Ade i valjda sve to što podrazumeva blizinu reke karakteriše naše selo. A što se tiče samih meštana, da li se nekako udružuju, da li su voljni da rešavaju zajedničke probleme? Krčedin je, mogu slobodno reći, izgrađen, najvažnija infrastruktura Krčedina je izgrađena od samodoprinosa, što puno govori o tome koliko su ljudi svesni i voljni.
jeste da ulože u svoje selo. Da li je kod vas migracija iz Krčedina ka gradskim sredinama ili je ipak suprotno? Pa znate kako, periodično je. Znači, deca stasaju, dođu u fazu životnu kad treba da se školuju na visokim školama, završe to i vrate se uglavnom u svoj Krčedin. Normalno ne vrate se svi, jako puno njih, ali ako se ne vrate u toj fazi posle školovanja, vrate se sigurno kad odu u penziju. Znači, taj sindrom Krčedina duboko ostaje u svim ljudima.